Ostrvo na koje ja najrađe idem je Koh Lipe, na samom jugu Tajlanda. Ono se nalazi van neke ustaljene rute kojim uglavnom ljudi idu. To ostrvo je ono ostrvo o kome ljudi pričaju kada kažu želim da pobegnem na neko ostrvo. To je to. Tajland je omiljena destinacija za mnoge putnike, ali nažalost, mnoga mesta su postala prenatrpana turistima, što može stvoriti utisak da ste zapravo u potpuno drugoj zemlji, a ne na Tajlandu. Ipak, ovo najjužnije ostrvo Tajlanda je uspelo da zadrži autentičan tajlandski šarm. Osim predivnog mora, na ovom ostrvu žive i Jurak Lavoi, poznati kao ljudi mora. Njihova kultura se razlikuje od ostatka Tajlanda, a način života je opušten i bezbrižan. Njihove tradicije su fascinantne, a gostoprimstvo izvanredno. Čak sam imao priliku i da ronim sa njima tokom njihovih dugih ribarskih putovanja, što za mene čini ovu lokaciju jedno od omiljenih.